Daj mi samo ovo i 1000 dinara. Koliko ima? Šta se radi? Nekako mi je... Da, ja isto, ja sam mislio da sam spao pola sata, zaspao, nešto ružno sam sanjao, digao se, pa slago stvari, je, ovo ono i za čas počelo. Mislio sam da će oko jedan. Uže. Nemam. Daj mi zapali, Marko. Aj. A što sedite tu, što ne odete tamo prazno? A di ti je upaljač? Aj, popušimo, pa možemo i za šankom sjediti. Ovo je prazno jebote. Prazno jebote. Prazna diskoteka neće nam žurke dati jebote. A? Pa čekaj, ispušimo pa ćemo ići. Ej, slušaj ovo. Igram s 200 dinara ovih. Sam dobio. Šljus 11. Odmah? Pa 5. Pa 16. Pa šta se... I ja dignem 3000. Pa šta se desno da izgubiš? Digao sam 3000. Čestitam, brate moj. I ovaj. Viš kako se hoće sad? 3000 i nešto sitno. Ja kajem. Dala ponovim ruku. Rekao, neću. Odigraću ovih 10 žetona što imam. U 80, 11, 10, 15 žetona. Daj mi, rekao, 3000 dinara. I ovaj. I baci jedan. A imao sam u jedinici isto jedno 5 žetona. Ko zna, možda bi sad zahaklo, ko zna koliko, a možda bi se i nasanjko izgubio sve. Bolje da sam možda izašao. Kako nije bolje? Ali da sam ponovio dinara. Istu ruku, jedinicu, s 200 dinara. Noć, oko 4000 sam imao, kad gledaš tom zadnjom ruku. Rekao, daj mi 3000, pa se vidimo kasnije. Ma normalno, špeta. Što ti imam, 10 piva. Šta ti je?
pare. Jači smo od Putina. Bože. Šta je tebi? Osjećam se kao da sam napolje. Razumiš? Bajke, dođe, vidi ovo. Uđe ovako da izvadi. Druže, Lasto. Mam i ja. Uštekovi, druže moje. Ah, ti si isto. Druže, Putine, dođi. Šta ti ozbiljna priča? A nema jače, onda čovjek nije ni nervozan, ni ovo, ni ono, koja frka. Ja sad onda džuska tamo. Meni sad da neko kaže da me stara u tri pizde, man te ne bi rekao hvala. No, hvala, dankeschön. Dankeschön. Alles gut, razumiješ? Koji ti kurac, kad mi kažu ti radiš sranja pinja, radim sranja, jel sam bjedan? Nema, radim sranja, jel sam jadan, razumiješ? Jel nemam da pijem, da kockam, da... Aj, popi pivo. Odi, popi pivo. Aj, dođi. A nema, samo DJ. Nema, aj sjeba, boli da skurac, šta? Laganica, sugamo, zajebamo se. Ja volim kad je živa muzika. Malo izvrtimo ovo, ono. Jel mi bude mi nekako jača atmosfera? Ma kad imam svega, ne treba, ne treba mi muzika. Onda bude i DJ i muzika, sluša. Razumiješ? Ovako je samo DJ. A je li DJ ili uživo muzika? A DJ. Ja volim jebiga kad je uživo muzika, pa kogod da jest. Nikad neću lani prežali Džanija, kad je bio ono se ukrao budžet, napravio se haos, nismo bili, znači, poludio sam. Joj. Aj, živa. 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 Nije počela žurka nikad ovako rano, jel? Da, u ponoću. Nema, zato što nema Amidžija na čas. Možda je bio, ne znam, ali ko zna. Pa novogodišnji je problem sad, razumiješ. Ti hvala, pijem, gdje? Pa, brate, nije baš toplo, a? Šta? Hladnjikavo je napolju. A jo, pa dobro, ali pitam za pivo. A, pivo. To je bilo u bazinu. A jeste u sranu, znači je. A? 200 dinara, 4000. Imao 4000. Kad bole? Sad. A daj, zajebalo. Da, kaže njemu, čekaj minut, ovdje idem ti 200 dinara. Kako da se osjetio? I baci mi 11, 5, 16. Daj, zajebalaš. Ja još dignem pare, on baci jedinicu. Imao sam u jedinici 5, 6 žetona, još bi uzeo makar i ljav dinara. Jebote život. Kad prije jebote život? Sad bio tamo, ja i Biki. Nije bilo nikoga. Bacio 200 dinara, stavio po 3 žetona, 11, 8, 30, 23. Ako nema sreće u ljubavi, malo kod se. Šta ti? Bogu mi počera i ovo i ono. Da. Ima i tu. Gdje švica je ovo, majko, šta radi ovog tijela? Tuči da se čovjek brije škaramom. Bradu. Pomirio se. Ma znam. Sad je on happy, sad gori sve. Ja isto nije normalno. Sad gori sve. Imao je priliku, ova se... Nije ga stezala jako, znaš. Jeste ona tugovala i ovo i ono, malo po malo bi to došlo sebi. Ovo sad što je napravio? Potpisao si je do zadnjeg dana. To sam mu rekao ja danas. Show. Show do zadnjeg dana si je potpisao. A rekli su mu i njegovi i uspio je sklonici. Kaže, brate, idem danas s njom u pub. Slušaj ovo, kaže, idem u pub s njom da razgovaram samo. Kaže, ja sjećam to. Kaže, tu vas sjećam. Da, ludi, isto bolo sam, šta ti? Joj, čeku isto na radaru, samo pička.
Jebem ništa. Jebi ga. Nije to ko vani, ti si raskino sa ribom, pa ajde. Neku porukicu ti poslala, ti negdje u gradu, pa odeš pa ju zvekneš, pa ajde, ne vidite se mjesec. A nema ovdje bježanja, buraz. Ovdje si odmah sutra u vezi. Odmah je kresno, spava s njom u krevetu, sutra jede. Kaže, brate, Zola, kaže, od skočnog zloba. Je polizo, od skočnog zloba. Koga, nju, Viki? Ja. Meni ona nikakva riba, ovako dobro. Mi je drugi to. Dobro mi je ovako. A jevika. I poludila i ona ovdje, nije ni ona više. A nema tu pravila, druže, vidiš da je to sve ovdje.